Dečko, ajmo, ja te potpuno razumem. Kad je supruga otišla u bolnicu? Suprugu sam odvezo juče u 9 sati u bolnicu, zdravu. Prepodne? Prepodne, da. A evo sad... Vi ste dama, žena koja se porađala. Tako je. Recite mi da njega ne bi tim opterećivao. Kako se nalazi njeni bili? Je to bila zdrava osoba? Bila je zdrava, potpuno zdrava, mlada osoba i beba je do zadnjeg dana bilo sve u redu sa bebom. Svake nedelje išla na kontrolu. Pregledi su bili sasvim u redu. Šta se desilo? Eto, ne znam. Rezultati kakvi su bili? Krvna slika? Sve u redu. Doktor je rekao da su rezultati sasvim super, da su u redu rezultati, da su baš dobri rezultati. Kretala se dobro, bila je zdrava? Tako je do zadnjeg dana. Niti je ležala da mora da leži. Ne. Sasvim zdrava osoba. 21 godinu. I eto. U 9 prepodne ste otišli? Tako, u 9 prepodne. Jeste bili u kontaktu s njom? Dok nije ušao u pripremnu sobu. Znači, kad je ušao u pripremnu sobu, oduzeli su joj telefon i nisam imao uopšte kontakt više. Izvinite, je li to praksa da se uzima telefon? Ne. To ja sad, evo ja iskreno, ja sam bila 2 puta na porođaju. Kaže se da se telefon isključi, ali se telefon ne oduzima. Ja to sam sad prvi put čula, da oni nekome mogu da oduzmu telefon, da ne dozvoljavaju da se jave. Znači, to je bio ceo dan. Kako ste vi kontakt imali? Kad su joj uzeli telefon? Kad je poslednji kontakt bio? Poslednji kontakt, znači kad smo zvali više puta i bili smo dosadni, oni su joj najverovatnije tad dali telefon i rekli su joj da se javi. A njihov telefon ili njen telefon? Njen telefon su joj dali da mi se javi, znači da kaže više da ne zovemo, jer se kao ljute. To je bilo kad? To je bilo negde oko 7-8, tako nešto. Uveče. I opet su uzeli telefon. Kad je, u 8 uveče? Da, i opet su uzeli telefon da isključi. Ja ću ipak vas da pitam, vi ste se 2 put porađali. Da. Šta znate od tada od 8 pa nadalje? Pa ništa, ništa više. Tu je prekid, nismo više zvali. I eto, u 15 do 3 se porodila. Rekli su, tada nemojte da zovete, kad se bude porodila, mi ćemo da vas odmah obavesti. Znači, mi obaveštenje, bar otac da dobije, nikakvo obaveštenje. Dobro, kad ste vi saznali da se supruga porodila? Ja sam saznao tašta me pozvala, od supruge sestra radi dole, znači u 6 je otišao na posao kao čistačica i odmah je otišao na odeljenje. I ona je javila tašti da se je supruga porodila, a tašta je javila meni. Tako da mi oni uopšte meni nisu javili. Ispričajte mi sad vi da ne bi brata mučio. Šta je bilo, vi ste počeli tu priču, ajmo da je vratimo nazad. Da, kad su oni odlučili, šta znate vi zbog čega je ona, evo pitanje za svo troje, zbog čega je ona, odlučili su da je prevezu za Niš? Ne nju, samo bebu. Bebu, na bebu misli. Pa zato što je teško disanje imala, najverovatnije su sa... Doktor je najverovatnije zakasnio, jer ona je kukala celu noć, ceo dan, popodne i celu noć. On je dolazio 2-3 puta, sad će. Međutim, ona više nije mogla, izmorila se, nije mogla da izdrži. Beba se sigurno već unutra počela guši. Objasnite mi vi to, te bolove. To su jaki bolovi. Mislim, to su bolovi koji stvarno... Kažu da si celo hodnik čuo kad je... Da, ali doktor je rekao da sačeka. Šta je rekao? Jeste, sačekaj, bit će, sačekaj još malo. A koje je to vreme otprilike bilo? Za spavanje? Pa da, to noću je bilo nekako. Noć? Noću, tako je. To je noću bilo. I eto, sačekaj, bit će, sačekaj još malo, treba i je... Eto.